sad ti zoveš u odnosu... Ne vjeruj mi da smatram da bi se pojebala sa nekim. Ja to nisam rekla da ja to smatram i da ja mislim. Ostajem u odnosu, naravno da ostajem u odnosu i vrlo dobro znate što ostajem u odnosu. Zato što ne sumnješ da bi se pojebala s nekim. Stefane, koje se stvari ti primetio što se tiče ove teme? Ovo sad rečenica koju ona je izgovorila, totalno mi je promenilo neko mišljenje koje sam ja imao. Imao sam mišljenje to da je ona kao, ajde da kažem, ne znam nija kako da nazovem, maturina drugarica, želela da maturin drugar ne bude sam. Isto tako možda je ona očekivala sutra da Nevena negdje sedi samo, da matora priđe Neveni da kaže ajde dođi ovamo. A sad kada sam čuo ovo što je izgovorila... Koju rečenicu? Pa ovo kao da matora uopće nije bilo krivo, da jednostavno je to vidjela i kao da se takmiči ona sa matorom. Znaš ono da... Kao da će mu kaže, meni je bilo žao tebe, maturi nije. Da, kome je bilo krivlje, znaš ono... Koga briga? Kaže neći katolik od pape, više se ona brinje za prijatelja... Tako je, se kaže, tako, u pravu si mi će to. I eto, imao sam i tu... Tiše! To u glavi, da matura... Cilj svega toga je prvi, izvini Stefane, prvi dio sad tvog izlaganja. To je cilj. Nisam imala nikakvu namjeru prema Anđelu, niti bilo šta. Gle, to bi bilo da sad ovo nisi izgovorio. Naravno, zato što me napadaju ovdje i... Ali sad rečenica je mnogo rekla. Ali to je mnogo rekla. Znaš, ako ti kao njena... Ne, ne to, Aleks. Nego ti ako kao njena najbolja, kao njena drugarica, bilo šta, želiš da Anđelo dođe zbog nje... Pa nisam ga zvala zbog sebe. Ne, onda, ali zašto onda... A vidjela si da nju briga, tako je. U njegovim očima Matoroj ruši sliku. Time što kažeš da Matoro uopšte nije bilo stalo, da nije uopšte žalio. Vidi, uopšte, evo, kažem, nisam tako smatrala, nego sam u bijesu i u huji i svega kako ona, naravno, voli najviše mene na svijetu da napadne. Naravno da sam rekla, baš se vidjelo da je tebi. Ali Miće, sad rekao si, ti me opravdala svoj poziv jer ti zoveš Anđela, a misliš da Matoru nije briga za Anđela, što je tužan, pošto si ga zvala onda da ih smiriš ako Matoru poljubo. Dobro, napravila sam grešku, ja se izvinjavam i Jovani i cijeli kući, što sam ja zvala Anđela, što sam četiri puta rekla. Ne sam bila da je... Inače, ovakav, takav stav ti, Aleks, neće dobro doneti, veruj mi. Veruj mi. Pa ništa mene ovdje dobro nije donijelo, pa neće ni ovo, naravno. Da si bila iskrenije, konkretnije, bolje bi prošlo, veruj mi. Da sam ovdje ustala, rekla da ja sam lezbijka, onda bi svi meni ovako... Bar bi te cenili jer si iskrena. Dajte, molim vas, da. Ne bi te merili svaku reč. Dajte, molim vas, manji, uopšte neću da komentarišim dalje na internetu. Jednostavno, eto, i to njeno... Tiše, ljudi! Mislim da je ovo ponašanje uopšte neće dobro doneti. Mislim da vidimo neku drugu Aleks sad na kraju ove sezone, gdje je jednostavno devojku koja se bije, devojku koja psuje. I to baš mi. Danas na radiju, kada sam čuo neke psovke koje je izgovorila, nisam mogu da verujem da to Aleks priča. Jednostavno mislim da je sad u stvari ovo, Aleks, da si sve vreme trpela, da si eksplodirala sad, da ne možeš neke stvari da poneseš, da jednostavno gutala si, kao što je gutao. Guja gruto, regrutirao. Guja je gruto, da. I jednostavno mislim da si to sad ti da pokazuješ svoje pravo lice, ali mislim da ovi, kako da kažem, inati i to tvoje odgovaranje ironično, nigdje te neće dovesti, tako da mislim da trebaš da budeš iskrenija i što se tiče i tebe, pa i tvojih najmilijih i najbližih koji te i gledaju, možda da i njima ono, ništa nije jasno, mislim da jednostavno bi svima bilo jasno kad bi bila malo iskrenija. I da gledalcima kažem da se ne sekiraju, ovo je kosa na Stefanovi glavi, da ne pomisle da mu se nešto desilo. Kosa je sve u redu. Okej, pitanje za Anđela sljedeće. Da li si svjestan da bi nastavio...